Stigao je cvetić paketić od Garden RS, od Biosana. Naručeno online. I sad ćemo krenuti raspakivati. Znam da se s poljne strane treba da bude, osjeti se velika vlaga unutra. Morati skinuti komplet foliju, pa tek onda raspakivati. Evo ga cvetić paketić. Naručio sam dve muškatle viseće, crvene i jedna ruza. Pretpostavljam da su nekako obeležili, što cveta nema, koja, meni je vrlo bitno. Dobro. Evo ga. Ovo su konike koje su jako lepe visine, iznenađujuće velike visine, pošto sam ovdje na našem vašaru cvetnom, ovakvi modeli su se prodavali od 750 do 1500 dinara. Eto, kod Gardena je to mnogo jeftinije, čak i sa dosta. Sad ćemo vidjeti ostalo. Biljke su stigle, raspakovani su. Jedino što ću morati odgonetnuti koja je koja. Znam konike, znam ovaj mali patojasti bor, vjerojatno plavi čempres. Sad ćemo vidjeti samo ove tuje gde spadaju. Hvala. Evo recimo za nas obične smrtnike. Neću znati koja je loptasta tuja ovde. Koja je tuja Danika i koja je tuja Aurea Nana. To su te četiri, znači ove dve i ove dve ja ne znam sada, pošto nemam da je barem jedna nalepnica na ovu saksiju prikačena. Da može da objasni. Plavi čempres znam. Ovo znam da je, to mislim da je možda Danika, ova žuta. A da su ove loptaste, ne izgledaju mi loptaste, vjerojatno kad su tako mlade, vidjet ćemo. Ali identične su mi te tri biljke, a treba da su različite. Ove dve i ova jedna. Eto, nadam se da sam pomogao svim kupcima sa Gardena koji će naručivati. A njih čeka sadnja danas popodne. Evo da se ispravim za ono što sam rekao da nema cvete, ne znam kako ću razlikovati muškatle, viseće. Evo, ovo je pravo. Lepo je ispisano koje su crvene. Tako bi trebalo da je kod tujica, bar neka nalepnica. Makar olovkom je ispisano. U dobroj kondiciji, predivno. Sad sam u dobre kondicije odlomio jedan list, ali stvarno razgranate muškatle. Ova roza malo slabije kondicije, a ove dve su baš dobre.